Dobro jutro, Srbijo. Sada nešto sasvim drugačije. Top lista iluzionista. Dali su mi 20 banke da ponovo vičem, ponovo radi muzej. I ponovo radi muzej, ali muzej iluzija. Dobro jutro još jednom. Dobro jutro i Jeleni Simić. Jelena, dobro jutro. Evo, ponovo radi muzej iluzija. Šta nas to očekuje? Tako je, dobro jutro pre svega, 20 banki ćete na kraju da vratite, jer ste zaboravili moje ime što sam vam dala. Da, muzej danas otvara svoje vrata za širu publiku od 16 časova i ono što je novo muzeju iluzije jesu nove iluzije. Zapravo ovo je naš drugi rođendan i mi, da kažem, na današnji dan pre dve godine smo počeli sa radom i tom prilikom, pored, kažem, zabrane koja je negde naravno postala za sve nas i koja je bila i za nas što se tiče koronavirusa, otvaramo muzej sa novom postavkom da imamo 50% novih eksponata i ostatak muzeja, one najomiljenije eksponate smo, kažem, obukli, sačuvali, odnosno obukli u neko novo ruho. Tako da je ceo ambijent potpuno drugačiji, a, kažem, nove postavke će onako biti veliko iznenađenje za sve. Koliko korona menja uopšte sad posećivanje muzeja? Postoje neki posebni uslovi kako treba da se ponašamo? Da, nama je ovo prvi dan, ali naravno pre nego što smo krenuli sa svim ovom, preduzeli smo sve potrebne mere kako bi naši posetioci bili sigurni, odnosno bezbedni u muzeju. Tako da od samog ulaza imamo dezinfekciona sredstva, naši zaposleni nose vizire, rukavice, a imamo i neki najmoderniji, sad smo tokom ovog renoviranja napravili neki najmoderniji sistem ventilacije, odnosno klimatizacije, gde se vazduh čisti u roku od 3 do 4 sata, znači potpuno se čisti i odnosno stvara se novi vazduh. Sve što, tako da, znači, naši posetioci stvarno mogu ono da se opuste, kažem, naravno preporuka da oni nose rukavice i maske, ali ovaj, kažem, shodno i kvadraturi, toliki broj za sada će biti i dozvoljeno da se ljudi da uđe u... Jelena, šta je to novo što ćemo imati prilike da vidimo? Evo, kolega već snima jedan od novih eksponata. Tako je. Pa, pored, kažem, postojećih eksponata, novi su, na primjer, ima ih, kažem, instalacije, odnosno imamo nove instalacije. Drugo, pored soba koje smo imali, koje sad redizajniramo, imamo novu sobu Color Room, koju ćete isto možda moći da vidimo. Tako da postoje nove neke zidne postavke. Kažem, preko 50% eksponata je izmenjeno, tako da ako možemo malo i da prođemo, eto, pa da se... Ja bih volao da vidimo ovde, ako možemo, ove holograme, one su meni posebno zanimljivi, tu su one negde i najbliži. Tako je. Hologrami su bili omiljeni, kažem, kod većine posetilaca, a sada su, kažem, novi u pitanju, tako da, evo, možete da snimite, da vidite kako to izgleda, onako, vrlo realistično. Ko najviše voli da dolazi? Ja znam ko je prošle godine, to su negde najmlađi, ali i stariji se jednako dobro zabavljaju kao i najmlađi. Tako je, tako je. Znači, muzej posećuju stvar zaista jednako i mladi i stari. Pre svega, ovo nije samo muzej zabave. Svaki eksponat ima za sebe neku naučnu osnovu, pa kao evo sada gledamo holograme, to je negde fizika, optika, matematika. Znači, svaki, kažem, eksponat ima neku priču za sebe, tako da to nije samo zabavano za najmlađe, nego nešto i za naučiti, a, kažem, i starijima je to vrlo, kažem, jedna interesantna muzej za vidjeti, kažem, u tom nekom smislu. Kako možemo da naučimo? Možemo nekome da se imamo uvek nekoga koji je zadužen da nam možda neke stvari pojasni baš iz sveta nauke, dakle iz fizike ili optike, tako da nam da neke informacije. Upravo tako. Mi imamo mogućnost stručnog vodstva kako sam muzej, ali ono što radimo, mi imamo program Mozgonica koji je prepoznat od Zavoda za obrazovanje i vaspitanje i te mozgonice su vrlo interaktivnog karaktera, gde da, baš radimo ili u muzeju ili sa školama kao zamenske časove, gde đake kroz naše iluzije, kažemo, koji imaju naučnu pozadinu, upoznajemo sa predmetima koje uče, znači eksponati koji su vezani za matematiku, kažem, mi im približavamo na jedan savremen način kako da što bolje i lakše shvati kada vidi neki naših eksponata i kaže, a, to je osnovna geometrija ili nešto to, kaže, onda im se bude mnogo lakše i jednostavnije. Naravno, tu imamo i didaktičke igre koje potpunjuju cao taj program i koje razvijaju logiku, motoriku i vrlo su isto deo programa interaktivnog, ne samo za decu, nego za odrasle, treba uključiti mozak i naći neko rešenje. Za sam kraj da podsjetimo još gledalce kad počinje, kad mogu da nagrnu u ovaj muzej. Da nagrnu, će morati onako ipak sa malom distancom zbog nastale situacije. Neka čekaju ispred. Neka čekaju, čekali su do sada i nije bilo teško, jel, kad dođe pa vidi šta sve ovde možemo da ponudimo. Danas su 16 časova i inače svakim radnim danom od 9 do 10, tako da dobrodošli ste svi i eto, očekujem vas u muzeju iluzija.
Jelena, hvala ti mnogo. Eto, Jelena Simić iz Muzeja iluzionista. U Srbiji postoji mnogo iluzionista, ali najbolje iluzije su ipak ovde. To bi bilo sve iz Muzeja iluzija. Mi se vraćamo u studiju. Katarina? Ivane, hvala najlepše.